Ajde Dino, moramo da ponovimo. Hoćeš ponovo? Ajde vidimo. Snimaj odavde. Važi. Ajde, snimaš. Snimam, skat. Bravo, kraj. Dino te zna da pliva? Ako Dino zna da pliva? Ima hladna voda? Hladna voda? Nije. Ne mogu da verujem. Ajde još jedan završni. Ajde, razletimo se ono mušti. Gdje? Ajde, god ti hoćeš, ajde. Hoćeš na glavatke opet? Važi, ajmo last. Jel duboko? Skočio si prerano, Dino. Jesu dobro radio? Skočio si prerano, ajmo opet. Šta? Skočio si prerano. Jesi što skače. Ajde skoči. Hoćeš opet na leđe? Opet na leđe, ajde. Šta je Zenko, tebe neće, jel? Bravo Dino, dosta je, ajde.